ja moram da budem iskrena, nisam sad nešto mnogo imala prilike, jer su pesme tek, ajde tako reći, izašle, balada koja je izašla prva, zapravo ljudi je pevaju. Ove druge dve pesme nisam ni uspela onako da doprem kako treba do publike, niti da ih osetim, iz razloga što sam ja u samoj tremi kad pevam te pesme, da to, s obzirom na to da sve radim uživo, da ja nemam ni jedan playback na nastupu, ni svojih pesama, onda sam usredsređena na to dok to ne uđe, tako da kažem, motorički u mene, ta pesma. E onda posle kad ide sve ono lagano, mogu i da se pohvalim da nisam sigurna da znam baš svaku drugu strofu svojih pesama. U baladi ima jedan ozbiljan pečat moje zrelosti. Imam 37 godina, jako ih ponosno nosim i mislim da je to trebalo sa tom dozom ozbiljnošću da krene sve ono što imam da ponudim publici. Naravno, ja sam uvek tu za dobro zezanje, za dobru šalu i šegu. Ja sam neko ko voli da širi pozitivnu energiju i da se ljudi lepo osjećaju i sa mnom u društvu, isto tako i kada je moja publika u pitanju. Tako da sam posle toga, onda smo krenuli malo da šaramo. Ima na neki način, pa tako reći, dosta smo se igrali, ne ni sa žanrovima, ali dosta smo se igrali sa pesmama u smislu da li je neka ozbiljna balada, da li je neka možda malo vrcava, da li je možda opet neki trep, da li je nešto, bit će tu svega i svačega, za svakog po nešto. Pare! Šalim se, ima puno toga. Ja kad se osvrnem iza sebe i kad gledam, bilo je dugo kriza u autorstvu i nije bilo dobrih pesama. Onda negde malo u poslednjih godinu i po dana je počelo da bude dobrih pesama, Bogu drago hvala, malo su se probudili. Godinu i po dana sam skupljala pesme i onda da li ću da izbacim jednu, pa da li ću dve, pa da li odjednom sve, pa da li šta, kako, onda smo došli moj tim i ja na ideju da to bude jedna pesma mesečno, taman da dobije neko malo određeno vreme da dođe do publike, i nije mi dugo bilo, ja sam negde sad na neki način neko ko tek treba da se na neki način dodvori ovoj mladoj publici. 20. kazni se pogodila u trenutku kada sam ja bila medijski jako, da kažem, dostupna i jako aktivna, ne jako li su mediji to radili od mene, ali dobro, nema veze. Sve se nekako pogodilo. Ja ne želim da se pogodi tako na taj način sada nešto. Želim da to bude malo drugačije, ali da Bog da svaka pesma bila zapažena kao 20. gazim i onda na konju sam, što se kaže. Nemam, ali uvek imam tremu. Uvek imam neviđenu tremu i pred svaki intervju i pred svaki nastup i kad treba da zapevam ispred 10 ljudi i kad treba da zapevam ispred 5 ljudi. Apsolutno istu tremu uvek imam. A kako razbijaš to tremu? Da li popiješ čašicu rakije ili neke? Popijem ili čašicu neke voćne rakije, pošto ne volim alkohol, ili čašu nekog lepog belog vina. Sigurna sam da mogu, ali ja ti nisam bila klasična devojčica po pitanju toga, ni ekskurzije, ni letovanja, ni zimovanja, ja sam ti uvek bila ta koja se družila sa muškarcima i koja nekako spajala te ljude, znaš, sve te simpatije nekako, aha, ti se sviđa, ovo se sviđa, ovo, i ja sam ih nekako spajala, ali te letnje avanture nekako nisu dopirale do mene, ne znam, i ja kad se zaljubim, i ako se u leto zaljubim, to ne bude letnja avantura, to bude 150 godina veze i eto. O da, vrlo često su me drugarice iskorišćavale, ali nije mi žao zbog toga, stvarno, ja volim kad usrećujem ljude i volim kad im poslužim za nešto dobro, ali stvarno, povredi me od baš onih bliskih od kojih sam ja možda očekivala da su mi kao sestre i tako dalje, pa me povredi kad me izdaju ili kad više zaborave na mene, ali svakako mi bude na kraju okej, što znam da sam radila nešto lepo i da im je bilo fino dok sam sa mnom družila.